Trenutno svim toplanama na teritoriji Srbije fali 3200 tona koje se nalaze u upravi za energente, tako da dobit će isporučeno i to u narednih nekoliko dana. Znači, svi imaju sve. Dakle, imaju gaz, imaju mazut, imaju, ne znam, neke koriste na žalost još uvek i lož ulje. Svi su obezbeđeni sa svim što im je potrebno. Kad govorimo o tome koliko smo bezbedni, ako govorimo o samom gasu, dakle, mi smo uradili sve što možemo da uradimo ili što smo mogli da uradimo da se pripremimo za ovu zimu koja je takva kakva jeste u celoj Evropi pa i kod nas. Postoji određeni krizni planovi, postoji i mora da postoji mogućnost substitucije, zato smo nabavili i drugih energenata jer prosto moramo da ih imamo za situaciju da se nešto desi. Ali ovako gledano mi to imamo. E sad, to je ono ove sada zime. Ono što sam pominjala i u uvodu, šta je za nas važno, dakle, mora da se završi na vreme Niš-Dimitrovgrad sledeće godine. U novembru mesecu ide zakup kapaciteta, dakle, sa Azerbejdžanom, kako bismo sledeće godine mogli da kroz Niš-Dimitrovgrad imamo minimum 1,4 milijarde metara kubnih gasa od drugog dobavljača. Dakle, to je nešto što će nam sledeće godine sigurno dati sigurnost i stabilnost.